Старт шестокласачка трке управо е пуштен. Најуспешниот на старту около стартни број 2 Виктор Краун, возач Маријан Мерковић. На другој позиција Тоскана, возач Габор Киш. На трећу позицију излази Лорд Априкот и возач Анђел. Четврта позиција за грло Алис Цес и Карл Копас. Дисквалификација за остатни број 5, Демон Кинг, напуштање стазе. Пратимо трку, претрчано е 600 метара. Виктор Краун водејќи, Лорд Априкот на другој позиција, Тоскана на трећој позиција, Алис Цес и Сан Сиро у борби за четврту позицију, Морена Лобел негде на петој и шестој. Спинал Тап АТ седма. Виктор Крау и далје водећи. Лорд Априкот на другој позицији. На трећу позицију пробио се Сан Сиро. Исключење на старти број 1, фантастично. 400 и неки метар до циља. Лорд Априкот водећи. На другој позицији у борби. Виктор Крау, Сан Сиро. Морена Лобел се уклучуе у борбу за трећу позицију. Алис Цес на петој позицији. Улазе грла у завршницу, одлучујући 200 метара. Пратимо развој догађаја. Виктор Краун и Маријан Мерковић имају предност. И као први завршавају трку. Морена Лобел друга, Алис Цес трећа, Лорд Априкот, спиналта.